Narodno pozorište Pirot i grad Pirot je domaćin velikog Joakima 2017. To je zajednica profesionalnih pozorišta Srbije na svom poslednjem sastanku u Kraljevu. Direktori su se dogovorili i složili sa time da Pirot bude domaćin sledećeg Joakima. To je u maju 2017. godine. Nadamo se da ćemo biti dobri domaćine kao što smo bili proteklih godina. Odlučeni selektor, to je gospodin Aleksandar Milosavljević. On će u sledećem nekom periodu da gleda predstave. Pravila su ista. Vidjet ćemo ko će proći selekciju, u svakom slučaju imat ćete posla. Dužit ćemo se od januara. Od januara već počinju pripreme za festival Veliki Joakim Vujić, pa ćemo se videti i družiti.